Biće, biće. Biće i to jednog dana. Biće, biće. Biće i to jednog dana. Tata. Mora ta jebena vekerica zvonit svaki dan u 6 sati? Ne mora. Ne mora? Ne mora. Mislio sam... Za koji kurac onda zvoni? Htio sam... U 6 sati. Tata. Šta je? Imaš možda 10 kuna. Trebalo bi mi za sendvič. Sretan rođen dan Maridor Marine, sada želimo mi, ajde, ljudino, dobro, ej, kak si se zasnula, lutko moja, mislim, ne znaš se polje obudu, ajde puši ovo. Ajde, uđi čovječe. No, budeš. Ajde, ajde više.
Pogledaj šta je. Bio Vuk. Bio debil, be. Svaki put.
Otiću ravnatelju pa ćemo malo razmisliti o sankcijama. Kakve sankcije? Škola je gotova, majmune.